Dobro večer, želim poštovani gledalci BN Televizija pred Fajrom sa Čomorom. Večeras lepa muzika, lepe note, lepi gosti. To obično ja kažem na svakom početku, ali zaista jeste tako. Večeras ćemo slušati neke divne hitove i neke bojemske pesme, kafanske pesme, nazovite kako god hoćete, životne pesme pred svega, pesme koje imaju dušu i koji svi negde volimo. Biće puno lepih hitova i moji su se gosti večeras potrudili da to odlično navežbaju, svi su dobri pevači i ostaje samo da uživate i da budete na ovom kanalu. Na ovom kanalu ćete naći i ove sjajne muzičare, tako da bi sve ispratili i da bi imali dobre rejtinge. Ja to radim samo pomoću orkestra Borka Radivojevića. Ajmo, momci! Evo nas na samom početku, poštovani gledalci, i večeras ste čuli ko je otpevao kaver. To je Neša Vojvodić i on je ovde večeras sa nama da nam otpeva još nekoliko hitova iz karijere, bogate karijere, gosta o kome ćemo večeras puno da pričamo. A ima ih ovde zaista dovoljno. Čuli ste o kojoj pesmi se radi, pa negde već i naslućujete o kome večeras pričamo i koje pesme slušamo. Neša Vojvodić, izvoli Neša. Nema ovo nebo takve kiše, da crte njenog lica obriše. Nemam ja razloga da dišem, ali za njom i dalje uzdišem. I pamtim njenu haljinu za večer, za mene nekad je oblačila. Al krv kroz vene brže mi proteče, što je za drugog svlači sad. I zato plaćam, plaćam sve, tri dana da kafanu ne zatvore. Jer ako pijen priča što i ne misli, možda i ja kažem da je ne volim. I zato plaćam, plaćam sve, za piće koje ima ukus njen. Jer ako je i ljubav kazna Božija, ona mi je to života robija. Ona mi je to života robija. Hvala Nešo, izvoli sebi. Idemo dalje, poštovani gledalci, pesma se zove Milion. Nismo je dugo čuli ovde, Boga mi, uživo iz ovog studija. On je večeras ovde sa nama i poželao sam da večeras peva neke lepe pesme, jer on to dobro radi. Što sad nije teo da se slika i to ću da ga pitam nešto kasnije i što nije baš toliko bio medijski aktivan, čućemo odgovor od Slobe Vasića. Nisam nikad varao ni krao, nisam, nisam, jer nisam u duši zao. Oni što me mrze traže razlog još u svojoj glavi. A jesam, jesam, probao sam ja sve živo. Jesam, jesam, đavolu da dignem nivo. I dan danas neke svoje grehe na moj račun stavi. Kad pravim problem, ja pravim samom sebi, da nikog nikad povredio ne bi. Fabričku grešku kažu ima od malena, gde god da krene sud je problem.
problem bez problema. Da nju spavam noću, da s nekim društvom lošim, živi bili dušmani. Milion dok pravim, milion ću i da trošim. Hvala Slobo, tako je, ispravno govoriš, izvoli sedi. Dok praviš milion, imaj da trošiš svoje pare. Hej Cigani, sledeća numera koju slušamo, poštovani gledalci, i moj gost koji nam dolazi ovde, sad u ovoj druga sezona je krenula i drugi put dolazi. U prvoj je bio sa Zoricom Brunslik, sa Kemišom, kako je razvalio i kako je lepo pevao. Doneo mi, boga mi, jedno pola miliona za nedelju dana pregleda kad je pevao, a Zorka i ja igrali. To je Slobo Đurković, izvoli Slobo. Pitan od grada do grada, kome ode još onako mlada? Dal joj majsko sunce sine, kada čuje moje ime, želim znati sve se mistine. Za nju pitam od vrata do vrata, dal joj kosa još od suvog zlata. Kad je nekad tuga stigne, da kraj sebe poželi me, želim znati sve se mistine. Ni u sećanju joj nisam, proteklo je vode dosta, ali kad god za nju pitam, još u srcu nada osta. Sa pesmom zavarate ovu tugu što mi ona budi. Da je gledam kako peva, da je gledam kako sneva, jer je sreća moja, sreća njena. I kada me u toj sreći nema, jer je sreća moja, sreća njena. I kada me u toj sreći nema. Hvala Slobo, izvoli. Živote moji je naslov sledeće numere koji slušamo, poštovani gledalci, i on je predstavnik porodice Zdravković. Večeras pevat ćemo i pričat ćemo i slušat ćemo hitove njegovog pokojnog strica, velikog boema i sjajnog umetnika. Dule Zdravković je sa nama, izvolite. Prva ljubav, prvi greh i otrovnjenog tela, vrele suze nesanica njena, ja sam bio otrovnjeni klena. Ja sam bio njena prva ljubav, prvi greh i otrovnjenog tela, vrele suze nesanica njena, ja sam bio otrovnjeni klena. Probala si što su mnogi hteli, da dotaknu deo mog života, u vrtlogu strasti poroka, gde se krade život od života. Probala si što su mnogi hteli, da dotaknu deo mog života, u vrtlogu strasti poroka, gde se krade život od života, gde se krade život od života. Hvala Dule, izvoli. E, idemo sad da čujemo i
dole tog Ćaleta, jel da, što da ne, a brata našeg velikog Bojema. Volao je votku i kafanu, kaže naslov ove pesme, snimljena za BN Music, a peva je večeras Novica Zdravković. Hvala, Novice. Evo, izvoli ovdje na crvenu fotelju. Dobro večer, dobro mi došli, dragi gosti. Novice, izvoli, sedi. Hvala. Dobro večer, momci mladi. Dobro večer, momci. Šta da se radi, momci mladi. Evo, odmah smo krenuli. Votku i kafanu, evo, čuli smo ovdje. Ovo si snimio, Novice, za... Da, ima poprilično ovdje za... Za BN, jel da? Da, i lepo ti je ovo. I ovaj... Na susreću je bila hit, inače me ne bi zvali ovdje više. Da, tako je, tako je. Novice, inače pevaš stalno i često, kao i večeras ćemo pričati. Večeras ćemo pričati o Tomi Zdravkoviću, to su već nekako gledalci i prepoznali i čuli kroz ove pesme i najave i kroz ove moje najave. Tako da se radujem što ste večeras ovdje i što si mi ti tu kao brat. Evo tu je i sinovac, što kažu i ovi mladi momci koji će pokušati da malo ilustruju i da čujemo neke lepe pesme. Tako je. Svi su se obradovali kad su čuli da trebaju da pevaju Tomine pesme i nekako to nije bio problem. Jeste, pa vidite da su to sve divni i mladi momci i oni još uvijek lepo je to što pevaju Tomine, Tozovca i ne znam... Tako je, lepe kvalitetne pesme. To su lepe pesme, bojemske pesme, divne pesme. Evo ja stalno govorim i sin moj, nažalost imao je samo godinu dana kada mi je stric otišao, ali isključivo sluša strica. Ne, mene. Pa dobro, i to je negdje, evo Dule, dobro bi došao. Jel se to sluša na repertoaru i kako je to negdje kada odeš kod tvojih drugara i kada znaju čiji si sin u principu i ko ti je bio stric? Kako ti to nosiš kao breme i kako se odnosi prema tebi? Samo ne ispravka, nije samo da pevam Tomine pesme. A pevaš i tati do poneku, jel da? Dobro, tata je skroman, normalno. Tako da ne, i obožam da pevam i njegove pesme, ali pa svuda gdje god se pojavim, gdje je neko društvo, zapijemo se šta god, uvijek se forsira da se pevaju te pesme, ja sam taj koji peva i rado, naravno, uvijek rado. Dobro, evo, čuli smo nekako i poznajemo tu farbu, što kažu u glasu, u boju i tvoju i njegovu, negdje je to prepoznatljivo za porodicu i drago mi da ste ovdje večerac. Tu je Sloba Đurković, poštovani gledalci, koga sam već, kažem, evo, bio i ugostio i kada treba da zovem Slobu, ja sad, znaš, i večeras sam znao da će Sloba da mi bude dobar, adekvatan gost za ove pesme, a moram poslije da ga zovem i zbog Tozovca, jer on i to tako dobro radi. Pa dobro mi došlo, šta da radim? Hvala, bolje te našao, ništa nek ti samo zovi, ovo super, odlično. Ti si se ovdje pretplatio, baš te vrega. Da, ne, naravno. Dobro, evo negdje i ovaj tvoj početak i ova pesma, nekako neki tamburaši, je li tako nešto? Jeste, baš u tom nekom. Pa nekako da, večeras si tačno prikladan, da ti kažem. Hvala puno, hvala ti puno. Neša Vojvodić nije bio dugo kod mene, sad ne znam kako je ovdje i da li je ovdje dolazio kod ostalih kolega, ali se radujem što je ovdje večeras i što kada sam njega također zvao za ove pesme, njega sam također mogao i za Lukasa i za svašta nešto, jer ovi momci svi znaju da pevaju, negdje je to važno, ali su nekako se profilisali baš i mi smo ih nekako napravili percepciju u svojim glavama da vi to najbolje možete. Nešto, dobrodošao. Bolje te našao, hvala na pozivu i čast i zadovoljstvo, posebno što ćemo izvoditi večeras Tomine pesme. Hvala ti puno na pozivu, dugo se nismo družili i radujem se.
E, takođe. Inače, da vam samo kažem, Neša Vojvodić, evo Sloba Vasić, oni su zetovi s ovih prostora, tako da njima bilo lako da dođu ovde i nekako sad ja nemam više problem kad trebam recimo Slobu Vasiću da zovnem. Znate zašto? Sad smo domaći. Sad je domaći. Znači, odakle ti je žena, kaže, odakle si i ti? Pozdrav. E, sad ja došlo, nisam to ni znao, jeli, kad ja vidim, rekao, nisam pravo da vam kažem, očekivao da ću Slobu tako lako da dobijem za ovo gostovanje, jer znate kakva je njegova priroda bila? Dogovoriš se, pa nešto nema, pa neki menadžeri, pa preko menadžera, pa preko Kurte do Murte. Pa bre, smuči ti se život. A znam Slobicu što kažu kad je ponikao. E, sad Sloba izrastao u ozbiljnog Dasu i ovaj... Lepo si se popravio, Slobo, da kažem samo i to. Hvala na pohvalu. Ali sve je to zarad dobre kašike, verovatno ovde u Tazbini. Kako da ne, moramo se uozbiljiti, Goranče, tako je. Radujem što si ovde. Normalno. Također, obostrano je zadovoljstvo. Drago mi je što sam gost tvoje emisije, pozdravljam sve gledalce i pozdravljam orkestar Borka Radivojevića, naravno. Jel ja tripujem nešto svoje glavi ili si ti zaista nisi baš medijski sada u zadnje vreme eksponirao, mislim na televizije u emisije? Pa iskreno nisam puno nešto. Da, nešto sam malo, inače sam ja takav po prirodi da ne volim nešto puno da se namećem. Tako je, jednostavno nemam neko konkretno objašnjenje za to, samo malo sam pauzirao i to je to. Dobro, to je sasvim u redu. Samo da kažem, što se tiče Tazbine, napravili ste vi dobar izbor prema Svecu, kažu i Tropara, a Slova jeste, je dobar momak i sve što su pisali što se tiče njega, sve bacite polu u vodu, možete i malo više što se mene tiče. On je šmeker ozbiljan i vodite i računa i pazite ga malo, da ne poludi, možda uz neku rakiju više i poludi, ko zna. Hvala puno, Goranče. Ono što želim da kažem svima vama, večera ćemo slušati i razgovarati. Ja imam lepu ideju večera sa vama da je ostavimo zajedno. Novica je učestvovao u jednom studentskom u to vreme filmu, diplomskom radu naše kolege i to je izašlo kao jedan dobar i ozbiljan film. Novica se pokazao tu kao naturščik, ali i ozbiljan glumac. Pa dobro nisam. Kako si ti to doživao? Umeo si ti to lepo? Ne mogu da kažem nešto glumac, ja ovaj sa glumom... Evo, ja sam rekao naturščik. Ali, jeste. Ovaj, Aca je divan, jedan običan momak i završio je to što je završio. Ja sam pristao da tu pomognem koliko mogu da pomognem. Na kraju je to ispalo dobro. I on je sa tim što je uradio i završio... Diplomirao za desetku, što i jeste za desetku, apsolutno. A evo večera ćete i videti. Izabrao pravo stvar. Tako, ja zahvaljujem vam kolegi Aci i ozbiljnom reditelju za ovo večera što mi je dao ovaj materijal. I poslužio bi da vam kažem samo večera si kao ilustracija i meni je pomogao da lakše pričam sa vama i od vas ću tražiti neke komentare baš na zadatu temu. A tema je, verovatno, svi znate, kafana, bojemština, ljubav, svi ste tu iskusni, hvala Bogu što se toga tiče, pa umete. A evo, videli smo kako peva i Novica što se tiče kafane i svega toga. Pa evo sad da krenemo priču večeras o Tomi Zdravkoviću, baš iz kafane, i da čujete jedan deo. 30 godina sam ja, sine, konobar, 30! A preko 10 sam imao tu veliku čast da služim i da radim u kafani gde nastupa takav čovjek. I takav umetnik. Toma Zdravković. Izvoli. Evo, 30 godina, kaže, on radio u kafani. Toma je zaista posećivao mnoge kafane. Koja mu je bila omiljena, Novice? Pa, ja mislim da Pa nije bilo razlike. Samo je kafanu generalno. Kafana je kafana. Bitno je samo bilo društvo. Je negdje skedarlija možda tako? Okruženje, gde je? Jer on je dugo, svoje 15. i 16. godine je počeo da peva u kafani, tako da ceo svoj život, šta kaže, mislim, njemu je bila kafana majka. Tako bilo gde da je bio u onoj Jugoslaviji, njemu je sasvim bilo svejedno, važno je da je kafana i da može da radi što duže i da se druži sa ljudima koji ga razumiju. Kako si ti u to vreme, Novice, koliko si ti godina imao kada je on... Pa šta, on kad je počeo da peva, ja sam imao možda jedno, ne više od možda 5-6 godina. Aha. I negde je već kad je stasao i postao ozbiljna zvezda, je li te vodio nekada? Ja prvi put sam ga slušao kada sam završio prvi razred, drugi razred osnovne škole, otac me odveo i on je pevao tad u Novom Bečeju. U Novom Bečeju je pevao i tamo sam po prvi put upoznao, ako ste nekada čuli, neko ako je čuo,
za Bečajica futbalera. I on je tad bio povređen, bio i danas se sećam tog čovjeka, nikada ga više nisam video. Ali je igrao za Partizan, imao ruku u gips je imao i on mi je sekao na trušnicu neku, pored mene je sedeo. I toliko sam bio odušen i prvu loptu koju sam u životu dobio, jer tad nije bilo, bila je sirotinja. Krpenjače u to vreme bile. Jeste, krpenjače su bile. I ja sam prvi put dobio u životu loptu. Znači, eto, koliko sam imao tad, 8 godina, koliko. I tako sam prvi put slušao mog brata, sa ocem sam bio. Kako si to doživeo? Kao dete? Za mene je bilo totalno nešto nepotrebno, jer je pevao neku muziku koju ja uopšte nikada nisam čuo. Jer on je pevao kada su krenuli da rade, kada se upoznao sa Silvanom i tako dalje. Silvana je pevala narodnu muziku, a Toma Zdravković je pevao zabavnu muziku. I Toma Zdravković je zašto jednog velikog pevača. I po prvi put sam ja slušao neku muziku koju nikada u životu nisam čuo. I to je bila i španska, italijanska, argentinska. Jeste, kako se to vreme slušalo po hotelima. Salonska, takozvana muzika. Tako, da. I tu su oko mene bili neki sa mojim ocem, neke devojke su koje su sedeli i čekale ga. On bio veoma mlad i sedeo sam pored Bečajica. I to je za tebe bilo toliko veliko. Nikom nije verovao da sam. Eto, tako sam prvi put slušao svog brata i bio sam van pameti da tako toliko ljudi, to je terasa koja je bila ogromna za to vreme. I sad je ista sa tim brojem, bio sam tamo. I još nešto da kažem, zaboravit ću, i zaborio sam nekoliko emisija da to kažem, on je u Novom Beču napravljen nov hotel Jadran, gde je Toma pevao tad. Potpuno je nov. I samo su ostavili jedno parče, tu gde sam baš ja ručao preko puta Šanka, i tu ima jedno 4-5 stola, tako kako je bilo. Ostavili su autentično da podseća tako na priču. Bravo. U uglu stoji ovako dve Tomine velike slike i kaže Tomino ćoše. Tomino Ćoš. Tako piše, Tomino Ćoš. Divna priča, evo nešto novo. Sad će svi to da napišu, odmah će da iskoristi ovu priču. Dule, kada si prvi put ti otišao u kafanu? Kad je tebe ćala odmah? Jesi i ti negdje tako kao u osnovnoj krenuo ili... Pa, boga mi od malena, ne pamtim te neke početke. Ne. Svuda me vuko sa sobom ćale, tako da je bilo i kafana i kazina i svašta je bilo. I kazina je bilo, jel da? Pa ne može, znaš, gen kad radi, to je sigurno 20 i kusur godina, ako ne, ali non stop me ucarao sa sobom, te vamo, te namo, tako da dobro me naučio svemu. Dobro, znači negdje praktikuješ onoliko koliko treba, je li tako? Ništa sve normalno u granicama. Da, sve u granicama. Dobro je. Dobro, Slovo, kako ti doživljavaš kafanu i kako doživljavaš celu priču, a znaš mnogo o Tomi i voliš njegove pesme zaista? Ja kafanu doživljam kao neku školu. Jel da? Mislim, stvarno... Lepo si si iškolovo, baš mi drago. Pa naravno, pa kao i svi ostali, ono sve što znamo mi o Tomi, znamo da je to stvarno bila jedna autentičnost u kafani, da je Toma predstavljao kafanu kao nešto, ajde ne da kažem sveto, ali nešto veoma kulturno, lepo, da ne mora da bude kafana samo ono najgore gde se svašta nešto. On je život, taj život i sve ostalo, ja mislim da je kopija. I apsolutno se slažem za to kada ovo govoriš, kafana sada treba da negde i treba da bude kao brand neki naš u tom smislu. Apsolutno. Sve se uvek završavalo u kafani. Svaki posao, šta god. Sve ozbiljne priče. I mnogo boema u to vreme, pa ako hoćete glubišta i svog umetničkog sveta je tu negde bilo. Kaže Toma, dotakao sam dno života. To je obično negde se događalo u kafani, a Neša Vojvodić, ja sam sad nešto teo da ti pitam nešto oko kafane, ali možeš i da mi zapevaš dotakao sam dno života. Može, naravno. Možda je to bolje da ti ja kažem. Da ispričamo kroz pesmu. Da ispričamo kroz pesmu. Ajmo da te čujemo malo. Izvoli, Boriko. Sam dno
života. Ali ti mi dušu uzej, prokleti ženski stvore, pa zbog tebe nema mira, u snovima mi najavi. Kako da te, muko moja, kako da te, tugo moja, kako da te, srce moje, na trenutak zaboravi. Ponese i pesma i kako ste svi prihvatili i hvala vam na tome. Ovo će biti dobra emisija, već vidim. Kafana jeste svima nama negdje sudbina, a Sloba to dobro zna. Pretpostavljam Zlobče da bi mogla ti nešto. Ajmo da čujemo Kafana je moja sudbina.
si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala, da li si praštala? Kad sam tebi dolazio, mrtav umora. Da li si mi verovala, da sam bio sam, da sam bio sam? Kafana je moja sudbina, ona me je seriju uzela. Kafana je moja istina, živo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je seriju uzela. Kafana je moja istina, živo jedina. Samo podsjećamo kako izgleda u kafani kad se veseli iz ove pesma. Evo, mi to prikazujemo nekako iz studija. A kada pričamo o pesmama Tome Zdravkovića, novice, kad je već stasao u momčića ili kad si već počeo da pišeš novice, ispod palme na obali mora si ti pisao. Ja. I još neke, ovako, ajde podsjeti nas. Ja sam prvu pesmu koju sam napisao, izgleda da je to moja najbolja pesma koju sam napravio, to je Umoran sam od života. Međutim, ta pesma je otišla tako, nekako kako je moj brat rasejan i ovo. On je to podelio, on je nešto tekst, ja tekst, a neki drugi je kompozitor i to nije bitno uopšte. I ta pesma je vratila tomu iz Amerike ovde. Drugu pesmu koju sam napravio, to je bilo ispod palme na obali mora. I onda je Toma imao... snimao album i ja sam radio album. I... Koliko si imao godine tada? Pa već sam bio negde To je bilo 80 i neke godine. 80 i... Dobro, ja sam mislim koliko si ti imao godine života. Ne? Peta, šesta, pa ajde neka... Da ne gubimo ovako... vreme na račun. Da, ne mogu. Ajde, nije ni važno. Mogu sada se... Da, ne, nije ni važno. Ali sam već imao taj kafanski staž i tu pesmu sam napravio normalno. U to vreme sam baš ono boemčio, pio i tako dalje, imao i srećne i nesrećne ljubavi, ali kad si stalno pijan, onda stalno imaš nesrećne ljubavi. Jasno. I tako sam... U svojoj glavi to tako doživljavaš, jel da? Ali nisam ni shvatio koliko sam ja i takođe nadaren da Ali nadaren si kada si pun emocija onda, a alkohol je tu koji to radi i to je to. Kada smo snimali to u studiju, Toma je slušao
pesme svoje koje treba da snimi, jedna pesma mu nije odgovarala. Mm-hmm. Ko je to? I onda Žareta Vukašinovića pitao, kaže, šta je ovo? Aha. Pa kaže, ja ne znam, to mi je Obra dao. Pa kažeš, ti normalan, gde je to? Ja da pevam ovu pesmu, ovo je kič, ovo nema veze. Jeste te vi normalni, šta ste redi? I on ljut. I on, pa šta ćemo da radimo? A trebamo za dva dana tomu ja da idemo za Nemačku. Mm-hmm. I on kaže, pa kaže, mora drugo, kad se budem vratio, onda ćemo da, nemoj, molim te, kaže, mora da se izda ovo. I na toj ploči je bio i Dotakao sam dno života. Mm-hmm. To je on pravio. I kaže mu Žare, kaže, Tomo, Novica ima jednu dobru pesmu. Ili on verovao tebi kompozitorski? Ne. Autorski, ne, jel da? Ne. I kaže, uđi unutra tamo u glugu sobu, pa mi je ovo... Otpevaj. Otpevaj da čujem šta je to. Ali već je bio besan zbog ove pesme. Ja sam počeo pevam tu pesmu i refren čim sam otpevao, prvu strofu i refren kad sam otpevao, on kaže, izađi, dođu vam. Ja dođu vam. Kaže, ne znaš ti ovo da pevaš, kaže, ovo ću ja da snimim. A ti, kaže, sebi napravi drugu pesmu. I tako. E, da čujemo ispod palme, momci, ko može ispod palme, može tako. Sloba, evo digo bi ome dva prstića. Ajmo da čujemo, mogu svi, jel da mu, da. Ispod tako palme da, na obali mora. To je prava priča. To je prava priča i prava istina. Samo jedno leto
da ostane samo uspomena. Da ostane samo uspomena. Bravo, momci, svaka vam čast. Evo pitanje Novice sada što me zanima, kažu da je živeo 200 na sat, što kažu, baš je život bio buran i da žene, kafana, jeli sve to vreme što je nosilo. Kako je porodica podnosila celu priču i koliko im je bilo teško da kažemo da posmatraju glavu kuće, jel da, govorim o Tominoj porodici i generalno o svima vama? Jeste, jeste. Pa ja sam već u ovom scenariju objašnjavao koliko film koji sada radi djela, Toma nije bio porodičan čovjek. On je bio, pojma nemam, ali Je li alkohol ne podrazumevaš pod porokom, kad kažeš nije bio poročan? Kako nije bio poročan? Sve ono što nije, što drugi nisu smeli. Smeli, on je probao. On je sve to probao. Da, da. Vukao me sa sobom i onda sam, ja to nisam smeo, a u stvari sve me, to me on naučio. Je li trpela porodica, tvoja supruga, recimo, evo kad posmatra, ti imaš stabilan brak, naša koleginica, supruga ti, i najlepšu pesmu jeste, napisao. Evo kako je to Dule kao dete podnosio, možda i to da čujemo od njega. Pa jeste, ali ja sam bio jedna sušta suprotnost. Verovatno me je pokazalo to pa si čuo negdje. Da. To njegovo ponašanje, to sve što je to na meni ostavljalo neki drugačiji utisak, uvijek je on bio i stvarno je bio izuzetan, stvarno je bio drugačiji od svih. Drugačije je mislio, drugačije je sve. Teško su ga ljudi razumeli. On, mislim da ni sam sebe nije razumeo. On je davao energiju umetnicima, ljudima. Jer je toliko toga on imao, toliko je takvu emociju što je on imao, retko ko da je imao. I toliko darovitosti. Mislim da je čitav život on došao da odglumi sebe. Ovdje i tako je. Da mu je to bio zadatak. Da, da mu je to bio zadatak. A kada pričamo o kafani negdje, čak da pitam ove mlade momke, ajde sad od slobe da krenem, da li se umoriš, kaže Toma, umoran sam od života, umoran sam od kafana. Da li se nekad umoriš od kafane? Da li ti nekad bude teško? Mislim da se čovjek nekako ne može umoriti od kafane, bar ko voli to. Sad ne znam u kom smislu, sve zavisi. Pa ne, u smislu, znaš, evo recimo sada kada pričamo o poslu, vi ste mladi, nekako i sad nekako drugačiji život teče. U to vreme nekako kafana bila kao druga kuća, znaš, ideš nekako, a sad nekako to sve drugačije, jer je brži život. Kako to doživljavate? Evo da pitam i Vojvodića. Porodica je sada tu i drugačije kada ideš u kafane. Tako je, drugačije. Evo ova korona i imao sam prilike da se uverim da sam bio dosta umoran od pevanja kao od posla, naravno. A imao sam dovoljno vremena da razmislim malo i o nekim stvarima, tipa o muzici. Možda da se vratim nekoj muzici koju volim, koju nisam imao prilike ni da pevam ni da izvodim u toku perioda u kom pričamo. Sad negdje možeš da praviš sam svoj izbor, negdje si izreo i... Opet sam, da kažemo, tu strast neku možda vratio koju sam izgubio kroz te neke, što kažu, tezge i ostalo. Da. Tako da, eto, ponekad je dobro malo odmoriti. Slažem se. Poželjeli smo se, sad smo izbeći. Evo recimo da čujem Đurkovića, da se on umori od kafana, od života, ali mislio sam kroz pesmu, inde si uvatio vazduh da kažeš nešto. Pa ne, možeš da kažeš da se Borko spremi, umoran sam od života, a ti odgovori. Ali mislim da je u toj pesmi, analizirajući pesmu, jel te? On peva o tom nekom umoru, ne da smo mi umori od pevanja, mi svi volimo muziku i pevanje, nego zatvorite sve kafane, nek se moja duša smiri. Ja mislim da je sve to lepo, mislim da je ipak umerenije, bolje i lepše. I onda će uvijek biti lepo, uvijek će biti kako treba. Hoće li sad ovi neki kritičari i hejteri da vam kažu zatvorite sve biblioteke, recimo možda? Da. Neka oni hejteri, mi da čujemo ovo od tebe, slobodno. Ajde.
Umoran sam od života, umoran sam od kafana. Umorno je srce moje, umorno. Jer na njemu leži rana, dugo već, stare rane iz mladosti, što su ostale. Zatvorite sve kafane, nek se moja duša smiri, da zalečim srcom rane što me bole, da ne slušam violinu, niti ovu pesmu njenu, što je nekad meni peva. Neću s vama da se družim, ej pijane moje noći, idite od mene sada cigani. Neka ona drugom peva kao kre, neka drugi o njoj sneva, kao nekad i ja. Zatvorite sve kafane, nek se moja duša smiri, da zalečim srcu rane što me bole, da ne slušam violinu, niti onu pesmu njenu, što meni peva. Pepe. Thank you.
parola so moj druže i ljubavi i tuge i svi srećni dani sad kada je nema neka plaču ruže ko uvelo liše na jesenjoj grani svirajte noćas samo za nju ja ću da pevam tuguje mi plaća svirajte noćas samo u mislima vraća. Ja znam da volim i da ljubim, ja znam da pevam i da snevam, smo sveta različita jer ti i ja ko to zna ko to zna jer ti i ja pa smo sveta različita Da čini gde da luta, ne znam ni ja sam.
života ne znam ni ja sad. Da li je moguće da si me zaboravila? Da li je moguće da si drugog poljubila? Da li je moguće da si nestala? Jugi, samo od autorskih prava Toma imao 20 miliona dinara. Da ti kažem koliko je sto pare. Novog fiću si mogu da dobiješ za 750.000. Sve pare on u kafani sa društvom popio. Delio je i šakom i kapom. To se, sine moj, ne zaboravlja. Tako je, to se negde ne zaboravlja i kažu da u to vreme se zaista lepo živjelo od tih tantijema novice i moglo je da se izdržava lepo porodica, ali moglo i da se potroši kao i u svako vreme, jel da? Dobro, to da, ali se stvarno puno zarađivalo od tantijema. Je li istina da je mogao tako da ostavi ceo automobil u kafani? Ja, pa evo sad ću ti, ovo je živa istina bila. Sećaš se u Majestiku, ono ogromno staklo, ogledalo koje je bio kako ulaziš,
Znači, ceo zid je bilo ogledalo. Centralno zid, jeste ceo. To ogledalo je on platio 3 miliona u to vreme. A zašto? Pa razbio. Razbio ga. Koji je moment bio da se razbio? Pa bio je pijan, znaš, okrenuo se i kaže, uhvala sam, ružan. I pije flašu. I 3 miliona je koštalo to ogledalo. Da, ima negde, on je rekao da smatrao je sebe ružnim čovekom, ali nekako spoljni izgled ništa ne znači. Njega su žene jako volele i negde je, malo je pravio i na račun svoj, što kažu, šalo uvek, ali nikako je, kažu, osvajao pesmom upravo iz tog razloga. On je na pesmu se bacio na komponovanje, jer je mislio da će tako lakše žene dobiti. Pa ne, ne. On je bio kreativac, veliki emotivac, veliki, ali bio je šarmer neviđen. Jasno. Znači, bio je šarmer, to svi znaju, iz onog vremena i iz okruženja njegovog, koji su, a to su sve bili Buemi, i on, Mika Antić, Zoran Radmilac, i svi ti ljudi koji su iz tog nekog vremena, koji su, to su bili sve veliki ljudi. I uvek su želi da što duže ostanu. Nekad ih je on zaključavao u Mažestiku, to je stvarno radio. Znači, nije bilo ovako fajrunta kao kod mene, nego se zaključa, jel da? Pričat ćemo malo posle i o tom delu kafane i fajrunta. Ima jedna zanimljiva priča. Ajmo da čujemo naratora pre Skadarlije, jednu priču koju često ljudi pominju. Pričali su. Toma se razboleo 74. a 17 godina je nosio bolest, nije hteo da ide u bolnicu, nije hteo da se operiše, nije hteo čak ni da priča o bolesti. Ima neverovatnu unutrašnju snagu, bio je izvan vremena. Sećam se da je govorio, moja duša su moje pesme, moja snaga je što imam motiv da pišem, a moja kuća je... kafana. A onda kad ga je stigla bolest, kad više nije mogao da se bori, onda je napisao, dotako sam dno života. Da, pričat ćemo i o ovom segmentu. Ja sam malo čas spomenuo Skadarliju. Ide priča, mislim, istinita priča da je Cikanka koja je prodavala cveće, da nije ništa prodala tu noć, da je on sve pare koje ima kod sebe dao i da je ona među prvima bila na sahrani kada je bila, jel da? Ali je uvek, on je, ne znam zašto. Da li ste sretali nikada tu ženu posle toga, Novice, ti i tvoji? Molim? Da li ste sretali tu ženu koja je prodavala cveće nekada? Da, da, dugo je ona to radila u Skadarli, ali... On je uvek kupovao cveće gde god u bilo kojoj kafani da je bio. Zašto je kupovao i slao nepoznatim ženama? Nebitno to da li su... Nebitno je, pa i na taj način je pokazivo da je šarmer. Ne, ali nije važno da li su to... Poznate ili ne? Bračni drugovi. Aha. Znači, nije važno što je to. Jesu se vređali muškarci pored kada, recimo, pošalje cveće, a dama sedi sa nekim... Ne, nisu. Za to mu su znali da je takav. Da. Za to mu su znali da je takav i ono, znaš, svi su bili, prema njemu su bili divni. I, verovatno, zbog toga su ga i sve žene toliko volele. Cveće je uvek kupovao bilo koja da je ova žena i sad jedan put, ja ne znam da li da ovo sad ispričam. Da. Iza se mojim drugarom, Branko, Rapa, Bubnjar, radili smo u hotel Šumadiju i sad zapiri se do jutra, Vera, njegova žena, svako jutro, pošto smo pili do 5-6 izjutra, svakog jutra ga je čekala kofer. Ispred vrata. Da ga pokupi i da ide, jel? Svako jutro je morao Branko da je moli prvo i da ga puste, a ona je radila negde u opštini ovde na Novom Beogradu, Vera. Verovatno će da sluša, ovo će da čuje, to je živa. I sad on se žali Tomi. Došao Tomo u Šumadiju, tu je i on mu pričao kako ima problem ujutru, kao je daj Tomo, nemoj on bosanat. Nemoj bolan, uvek me zapeš, kaže jo. I kaže, nema problema, ja ću to da rešim. Se mi dolazi i Toma, kaže, ti ne znaš to. I dolazi i kupuje ovoliki buket cveća. To se tako radi sa damama. I onda ti sve oprosti.
I mi dođemo, ulazimo kod njega, ono sviće. Vera stoji na vrata, kofer je pored. I ona, i on kao... Stiže sa cvećem. Da. Kaže, Vera, pa, evo, Toma Zdravko, i on, u tri p***e materine i ti, i Toma Zdravković i Novica. Neću, već u džubrad, nisi mogao da mi dovedeš. Ajde da se podsjetimo jedne lepe pesme. Nešo Vojvodić drži mikrofon pa bi mogao, što je tužna tako ova noć, možda bi bilo sad ovako primjerno da čujemo. Izvoli Nešo. Ova noć proći će zna, bez nje ja mrzim svaki dan. Idite svi, dobra ga sve, plačem, al nema, nema ne. Okay, dok Neša Vojvodić drži ovaj mikrofon, da ga pitam nešto, da li znaš pesmu koju je Toma uradio za sebe, pa je uzela Silvana, dao posle Silvani i njoj napravila ozbiljnu karijeru, Noćas mi srce patilo. Možeš to da? Može, naravno. Da zašiješ, što kažu žargonski. Mi smo ovde imali i uradili emisiju o Silvani Armenulić i bila je divna, bile su koleginice koje su pevale neke lepe hitove i večeras to radimo sa Tominim pesmama. Pa ajde, molim te, kad si već u kancelariji. Možemo da... Šta će mi život bez tebe, draga, kad drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu moj. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu moj. Ajmo odmah drugi blok, momci. Vamos.
pesenje tužna u mome kraju. Dok žuto lišće odnosi sve, jer ničeg nema, ni tebe nema, da vrati duba i naše sne. Jer ničeg nema, ni tebe nema, da vrati duba i naše sne. Ova svetlost pokri trotoara, a mene proganja jedna čuda žena i jedna jelena koju više nema. A mene proganja jedna čuda žena i jedna jelena koju više nema. O Mesijena, da mi srce smiriš, da u ovoj noći palo dušo danem, neko proteso sudbina stanje, moram da budam, ne mogu da sanem. O Mesijena, da mi srce smiriš, da u ovoj noći palo dušo danem, neko prokletstvo sudbina šta mi je, moram da lutam, ne mogu da stanem. Vidim jednu suzu u tvojim očima. Nedelja je
srca. Ja sam noćas tužan, zapevaj mi jednu, pa mi rane leči, pa raspleti kose, o, ciganko moja. Nek mi mladost prođe, dok muzika svira. O mladosti, zašto prolaziš? O starosti, brzo dođeš. Nije, Ljubo, nije. Kako nije? Samo još jednu turu. Nemoj. Onda. Pazi, pijani smo kao... Nemoj. Ljubo, nemoj, Ljubo. No, nemoj. Još jednu, samo ne, još. Kad te, samo kad te, još. E, ljubi tebe tvoj brat. Nemoj, dobro, molim. Ljubo, nemoj, pazi, gotovo je, pa dosta je, još pa je živ. Još pa, po jednu, Ljubo. Pa, ne, pa šta je... Nemoj, Tomo, toliko pare da razbacuš, pa štedi, čeč. A znaš što meni kaže? Prava vrednost je ovdje. Da, evo nas pred Fajront, negde vreme je da i mi završimo ovu emisiju. Mi je drago što ste danas bili ovde i možda ukratko, kakvi ste na Fajrontu, Novice? Jesi ti ovako da režljiv kao vrat ili si znao da nekad nešto odneseš i kući? Ja u stvari nikada nisam znao kad je Fajront. Nikada nisi znao. Jesi volao ti da produžavaš taj Fajront? Pa uvek do podne. Do podne? Vi, momci mladi, šta kažete? Ne volim Fajronte. Ne voli niko od vas Fajronte, jel da? Ja volim. E, pa dobro, ajde ako voliš da... Da zapevamo za Fajront, vama hvala što ste bili danas ovdje, hvala što smo ove lepe pesme slušali danas i uživali. Novice, hvala ti još jedan put. Hvala vam. Uživao sam zaista što si bio ovdje. I što ljudi mogu da vide ove divne momke koje... Mlade snage su tu i pevaće se ove pesme još dugo, to je bitno. Bilo je ovo kratko posvećanje i mali doprinos naše emisije, poštovani gledalci, naše televizije za velikog umetnika i boema Tomu Zdravkovića. Hvala što ste bili uz nas.
proveli smo leto, zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. A more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde, novu ljubav se daja. Sivu jesen, za meni za leto, pa proklinje more i to tužno leto. Što te veče
kad duša moja noća spati, kad srce samo tebe traži, ti da se vratiš. Kad oči moje suze liju, kad duša moja noća spati, kad srce samo tebe traži, ti da se vratiš. Bar ponekad da me zagrli, ko želiš li sanja, bar ponekad da me zagrli.